I dobrodošli u novu epizodu Brawl Starsa, moje ime Marko i danas radimo nešto posebno. To jest, ne radimo ništa posebno iz razloga što je Brawl Stars. I nisam igrao dosta dugo, tako da nisam skupio ni chestove, ali ono što ćemo napraviti je igrat s vama. Znači, mislio sam da imam dovoljno da otvorim ove chestove, ali izgleda da nemam, pošto nisam igrao kao što sam rekao. Ali, ono što sam vidio je da smo dobili Special Event 3800. Au, Robo Rumble, jel to ono novo? Ja mislim da je. Ne, nije. Otključava se tek za dva dana. Jel imamo išta? Ne, imamo samo heist, ali special event trebamo 800 trofeja dobite. Ja ne vjerujem. Ali zato smo uspjeli otključiti jedan chest. Please, budeš dobro. Daj mi nešto što, onak, da se hvalim ljudima. Powerpoints, hvala ti. Daj mi nekog heroja. Event ticket, to dobro? Mivri! Ljudi moji, ja samo malo ispričavam, ja sam bolestan, ne znam šta mi je, ali... Bajda mi je, propuh me uhvatio. Ali idemo mi vidjet ko je od naših online, pa ćemo ih pozvat da vidimo šta će htjeti. I naravno, ako želite vidjeti još, slobodno stavite like, propratite se još. Dino se betla. O, brate, mili Dino, moj mali, a? Marko Kops, prezidente. Team invite, goes HD. Može, pripremi se da izgubiš apsolutno sve. Okej, igramo duo showdown, duo showdown. Oh my god, ja umirem, e. Goes HD, please. Čekaj, di sam? A ne, šta ja radim? Zašto ja napadam? Ja sam zaboravio šta mi igramo, čovječe. Ja sam zaboravio šta mi igramo. Mi trebamo ovo pod hitno. Opa, naravno da ćeš me lupit. Pošto zašto ne. Okej, ja sam uzao ova dva i sad bježimo odavdje. Are, šta radiš? Okej, ja nisam siguran da i on isto sam zna šta mi igramo. Pošto mi igramo duo showdown. Ghost HD. Šta je ovo bilo? Evo me, živ sam, došao sam i nemamo apsolutno, o brate mili, evo skoro me opet sa nekim ovim, pazi da te ne zezne, e, frende, ne, a ovo, to možeš aktivirat, tak, zanimljivo, možda samo on to može vidjeti ono, jel tak nešto, okej, pogod, u ovaj radi malo previše damage-a i još me je poizina, pa zaš ne, jel tako, a mi možemo njima dati damage-a, hajmo na njih čovječe, a zašto se toliko bojimo, brate mili, samo napadni, niš se neće desit. Team's left 3 i ja nemam nikakvih ovih i... Mi smo mrtvi, frende. Ja ne znam šta da tebi kažem. Osim toga. Ha! Hilam se odmah. Ne, ovaj smotan je još ovdje. Evo ga, barem jedno gubi. Barem jedno gubi. Sad smo se razvojili i sad smo mrtvi najvjerojatnije, jel tako? Sad smo... Aaaa! Okej, ja sam definitivno mrtav. Jep. Ja sam definitivno mrtav. Ja nisam siguran ili Ghost zna igrat ovo igro, e. Opa, zna igrat! Ja sam još alive. Ja ću biti alive. Biću alive! Oh my god, skoro me pogodio s ovime. Če ne vidimo? Ode moj ovaj ghost. Hilaću se, bacit ću nešta, drugi smo. Okej, ghost moj dragi, ghost, ja ne znam šta si. Jesi ti misli da igramo krivi game mode ili šta? I want to join your team, accept. Ajmo accept. I dobio sam novi chest. Oh please, reci mi da je nešto dobro. Molim te. Coins, powerpoints, powerpoints. Penny! Penny. Čekaj pa, šta nije da Penny može dobiti samo ovak? Ne, to je super rare brawl, 1 od 4. Hvala više da sam dobio nekog brawlera, brate mili. Ljudima sam otvarao chestove i sve najbolje sam im dobio. Vidit ćemo sad, ja mislim da ću ja igrat samo ovog lika koji onak hvata sve. Pa ćemo onda vidjet, hoće on iskužit to. Marko Pro! Oh my god, igramo protiv Marko Pro. Marko Kost protiv Marko Pro. Ti miš da si već faca sad. Ajde, čekaj, možda možemo čak i koknut ovog. Oh my god, koliko damage-a radiš, šta je ovo? Ja sam mislio da... Dobre. Nemoj dotaknut. Okej, pljesnoviti burek, igraš fenomenalno. To mi se sviđa, koknuli smo odmah sad ovog. Možemo završit čak i on. Ne, dotaknut mene. Naravno da ću dotaknut. Pošto zašto ne, jel tako? Oh my god, ja ne mogu skupit ovo. To je to, jes, healam vas. Healam sve. Jes, samo nastavi. Nastavi. Jes, to te ja pitam, 9 džemova imamo. Ovo je bacio ovo, fenomenalno, sad će neko još se zezut. Ja igram totalno krivo, ja sam zabrio da sam neki drugi igrač. Okej, dobre, ovi kokni. Kokni ga, prije neko što u mene, molim te. Kako je jak taj heroj, to nije humano, e. Nešto ćemo sad morat smislit s ovime. Oni imaju 4. Au, zašto imaš toki range, frende, šta je ovo? Čekaj, kokni. Tu nema nikoga, kokni ovog. A, ovi napadaju iz nekog glupog razloga, ovi napadaju, e. Au, ovo će mi sad praviti, će mi damage-a dosta, e. Okej, bježi. Naravno.
Sve su nam uzeli! Oni su nama apsolutno sve uzeli. Ti meni želiš reći da smo mi ovo izgubili? Čekaj, ja želim vidjeti šta je ovaj sebi napisao. You got nothing. Čekaj, šta oni pišu ovdje? Team chat, da vidimo. Team chat, sorry. Ma joj, ne trebaš se ništa brinut. Jel' tako, ko je ovo briga? Igra je igra, tak da ono, gle, nije važno. A, evo ga, heist, može. Je, hvala ti puno, Ghost, Sad ćemo vidjeti. Sad nisam siguran je li heist dobar. Čekaj, stani malo. Možda heist nije dobar, ovaj Penny, heroj. Ali vidit ćemo, gle, nikad se ne zna. Da vidimo, znači imamo šta, 40.000 ovih. Ne, ovo je ovo smotano. Be! Oh my god, koliko je damage-a napravila ženska. Haha! A to nisam ja napravio, ja sam mislio da sam ja napravio ovaj. Okej, okay, gle, ja radim neki range, ajmo reći. O, to ti, ko je dobar? Ovo je bilo sad fenomenalno čak izgledalo, Samo meni se nekak čini, o ne, ovo će mi napraviti damage, ubit će mi, da. Znači, nekak mi je čudno, ovaj kak se zove, nekak je čudno igra da budem iskren. Čudan mi je ovaj heroj, sad nisam siguran jel ovo radi dovoljno. Damage-a, molim te, bravo, hvala ti puno. Yes. Čekaj da vidimo jel možemo šiknuti ovdje. Stavit ćemo odmah ovako ovdje. I vidite jel možemo strgati ovo čudo. Okej, ja radim damage ovom. Stavili smo šta, oni su slabiji sad od nas. Imaju 40 i nešto. Čekaj, ovo ne. O, čekaj, stani. Možemo koknuti ovoga. Kako Milan igra, Kako Milan igra, brate mili, ja ću umrit. Ja ću umrit, zašto ne znam igrati ovog heroja, Ali Milan igra fenomenalno, ima baš ovog snažnog heroja. Ništa od toga, 43, 53, 43. Znači mi bi sad trebali napast. Mi se čini. Kako je Milan jak, Kako je Milan jak, brate mili. O, 44. Yes, uništi. Jel gotovo? Jesmo uspjeli? Trebali bi mi pobjediti, jel tako? 41%, trebalo bi mi pobjediti, jel je? Okej, okay, uspjeli smo na neku foru ovu izdržati, ali Milan igra fenomenalno. Ima power 8, zato igra fenomenalno. Dok sam ja sa Penny je level 1. Okej, okay, definitivno Penny mi se ne sviđa. Penny je jako čudna i ne želim igrat Penny, želim igrat svog malog Poco. Igrat ću Poco tak da budem healer i da mogu healat opet ovog Milana. Mislim, Milan već ima onaj, Milan ima već onaj za healanje. Ali vjerujem da će još više ovo pomoć. Sad kad samo se leti s nečime. Dobre, kokli smo već ovog jednog. Možemo odmah i ovog drugog ubiti. To je to. To je to, bravo. Ajmo se samo nastaviti naprijed. Ajoj. Ajoj, brate, mili. Dobre, smiri doživljaj. Čovječe, ime napad čovjek, ko da ne znam šta. To je to, bravo Milan, bravo Milane. Ubio nas je oba dvoje. What? Ne znam šta da napravim ovdje. Pre slab sam, sad će nam napraviti toliko damage-a. Oni su već napravili 56. Friend, oni baš igraju ovaj heist. Oni baš imaju tog jednog ko radi range i drugi ko radi range. Užas. Vidi ovo, ko da znali točno koliko. Pa friende moj, pa to nije fair. Okej, ništa, idem ja lupat po ovome, šta drugo da radim. Jan im ne igra, jedan im ne igra. Yes, igra. Ljudi igra, ne igra. Jan im ne igra, možda uspijemo ovo napraviti kak spada. Samo nemojte umrijeti od ovog lika koji gađa, ko ne znam šta je. Mi smo mrtvi. Znači oni imaju savršeno, ali doslovno savršeno ovo. Pet, gotovo je, crkli smo. Šta je ovo, da mi ne možemo vinat normalno ništa. Milan, Srbija igraš fenomen... ovo ima Lemon, ima 7, a ovo ima 6 power. I onda dođemo mi koji nemamo pojma šta radimo u ovoj igri. Super! Ghostiću, moj mali Ghostiću, samo ti meni snajpaj. Bravo! Možda sam ja trebao uzeti onog što snajpa isto. Dobre, Yes! Hoj! Ovaj se aktivirao odjednom, Dobre, glavno je samo da radimo damage. Ajde Milane, odi sa mnom s ove strane ili odi sa sredine ili neke... Aj, brate mili, skoro me pogodio ovaj like. Evo, healam vas sve. Aj, napadite sad. A brate mili. Vi koliko damage ove radi, What? Oh my god. A kakav ti to, zašto ja preživljavam toliko dugo, Znači, ja nisam znao da ta ženska izbaci još te neke raketice dole ispod. Gle ovog, koliko damage-a. Znači, ja mislim da je ovo najbolji heroj za ovo. Zašto gubimo?
Milan kaže koga da uzmem. Frende, ja nemam pojma koga da uzmeš, brate Mile, ako ćemo nastaviti igrati heist, onda ne znam, onda ćemo svi uzeti te brolere koji pucaju na daljinu. Ljudi moji, mene ovo košta tako živaca, ovo je zadnja runda, ima da vinamo kak spada. Inače me sramota. Dobre, pokrili smo jednog. Ovo gađa tako precizno, Pa brate Mili, neka neko kokne šta... Au, ovo je... Možda preprecizno da budem iskren. Ovi likovi se ne šale niti malo, baci šta god. I baciš u krivu stranu, pa mutavi! Mi ćemo ovo tako brzo izgubiti da to nije humano, Sramota me više, Sramota me! Dosta! Znači, dosta, okej, dosta. Dovoljno sam izgubio, igrao sam sa ljudima. Sljedeći put, ako želite vidjeti još ovog tu, treba ću definitivno skupiti par čestova, tako da mogu otvoriti, da vidimo šta ćemo dobiti. I naravno, sljedeći put kad ću snimati, vidite me online, slobodno mi pozovite u neki party, pa ćemo se joinat, naravno se da će biti party dobar, jer sad smo... sve izgubili. Tada, ljudi moji, uživajte mi u ovom danu i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Pa, pa! Umirem.